da razmišljam, da ti kažem, ja verujem, onda ne znam, ne znam, da razmišljam, da li sam ja možda uredio, nisam, ne znam. Mislim, kao pravdala bi se malo. Ona ne, danas samo kaže, ja par puta da se trebam. Dobro, to sam, Žimer, i ja sad, mislim, kako ređe, negdje nješ.